Devojka je spremna za udaju, ima dobrostojećeg oca privatnika i dva udvarača koji očekuju dobar miraz. Jedan prodaje žensko rublje, a drugi je lažni doktor. To je ukratko radnja predstave Lovci na miraz, scenariste i reditelja Radeta Vukotića. Ova savremena komedija nastala u produkcijskoj kući Prizor, svojevrsna je kritika prevare, sujete, licemerija kojeg ima u svakom društvu, pa i u našem. U takvom podneblju živimo, prosto takvo je vreme i nekako i okolnosti su takve da uvek ima parazita i uvek ima strvinara, tako da to je to. Svi love, sve je uvek neki interes u pitanju, nažalost sve je manje ljubavi, ali mislim da je i nekad bilo slično, tako da nema tu mnogo razlike. O publici kojoj su u moru svakodnevnih loših vesti doneli trenutak radosti, glumci imaju samo reči hvale. Meni je ovo konkretno treći put da sam u Knjaževcu, tako da sam ja volim inače kad tako obilazimo malo mesta koje su dalje prosto na obodu Srbije i onda uvek bude tako zanimljivo nekako koliko god je put naporan, imaš određenu satisfakciju u vidu sreće što si nekog obradovao i nasmejao. Ja volim Knjaževac gde sam nedavno proveo 5-6 dana ovde u žiriju omladinskog festivala pozorišnog i baš sam zavoleo Knjaževac i konačno moja dugogodišnja drugarica Ceca Bojković je odavde, je li tako? A sam stekao ovde i neke nove prijatelje, evo sad su me i posetili. Tako da je Knjaževac jedan zaista od najlepših gradova u Srbiji i ovaj dom kulture je izvanredan, tako da publika vrlo negovana, stručna, iz svakog ugla gledano, tako da ne verujem da je ovde neko pozorište loše prošlo, osim ako je predstava loša, jel? Pored Ivana Bekjareva i Katarine Marković u Lovcima na miraz igraju i Lepomir Ivković, Srđan Karanović, Bojan Lazarov, Marko Marković i Rade Vukotić.